I pozdrav ljudi, evo nas još jedno epizodi Ark Survival Evolved-a i danas je izašao novi update, novi ogroman update, znači bio je preko, nemam pojma, 5-6 GB, prvo je izašlo 4,9 GB i sad vidim da je izašlo još 500 MB, znači skoro 6 GB, tako daj da vidimo šta su oni to uradili, šta su uradili u igrici. Kao što sam video, level up is available, to znači da su nam izgleda resetovali ove poene. Daj vidimo, inventory. Tako je, znači resetovali su nam poene, moramo sve iz početka da idemo, imamo 69 poena. Ništa, ajde odmah ćemo to malo da potrošimo te pojenčiće. Čekaj da mu ga damo malo po vejtu, pošto smo preteški. Tako je, 500 vejta, ajde malo stamine. Ne treba ti toliko stamina, nema veze, daj malo oksigena, tako je, daj, fortitude nam treba. Vejt. Ajde još malo vejta, dobro. Fortitude nam malo treba, crafting speed nam ne treba, movement speed na 140, ajde 150. Melee damage može na jedno 130, health nam još malo treba, kultura i do 200, tako je. Već je gladan lik, daj malo da mu damo da jede. Da vidimo šta ćemo još da mu povećamo, povećat ćemo, moramo još malo fortitude da mi se ne smrzava tamo po zimskom biomu i tako to. Crafting speed mi ne treba trenutno, movement speed 150, to je okej, okay. Može još malo melee damage, vejta, ajde još malo, oxygen 150 i može ostalo 250 health, to je dosta, to ja mislim sasvim dosta. Evo još jedan fortitude, movement speed i evo ovo, opa, pogledajte ovo, promijenili su, kako se zove, ove engrame, izgled engrama, dobro engrame, onda sad nećemo otvarati, nego samo eto da vam pokažem kako su to promenili, da vidimo, dobro, to je to u suštini, samo su poređali, znači tačno sad vidite gde se šta, na kom levelu se otvara, tako je, i na 100. levelu šta otvaramo, neće da vam kaže, dobro, vjerojatno za onaj squid, ja mislim, dobro, S plus, Structures, da, to smo ubacili, šta je ovo, dobro. To je to. Idemo da vidimo u suštini šta želim da vidim, najviše želim da vidim kako su izmenili taj vulkan. Evo je štapove za pecanje da ostavimo, gasoline nam ne treba, volko ovih tartova nam ne treba, blood, ajde to stavimo u frižider. Može frižider? Ajde još jednom ću probati. Leech blood. Može frižider, ja mislim da može u ove. U ovaj preserving bin. Daj da probamo tu. Tako je, može ovde. Još jedan štap za pecanje. Stavit ćemo to onda ovde. Spyglass, to nam ne treba. Može u pastu, može i ova pecaljka. Ove dartove, metal koji ću vrat da vučemo metal sa nama i stolicu, ajde stolicu ćemo poneti da možemo da odmorimo i ovaj wood nam ovdje uopšte sada trenutno ne treba. I kao što sam rekao, idemo da vidimo taj vulkan, kako su to izmenili, to je bilo, to su svi očekivali, ptera 124, ima neka bolja ptera, opa konjiće. Dobro. Ja mislim da nema da nam je... Tu se nešto desilo u dvorištu i dabrovi su nam ubili par životinja. Sa 105. level, dobro, 118. ništa, onda ovu pteru ćemo da pokupimo. Evo ti malo ovo kako se zove stamine. Da vidimo što se to dešava. Vidite kako nekako duplira. Op. Dobro, to će popraviti, fiksirat će to, znam ja to. Idemo do tog vulkana da vidimo kako izgleda. I... Ovo strana.
ovaj, izašlo je par novih životinja, znači imate ove pčele, imate onaj neki, kao neko prase koje je ovaj, neko ružno prase, koje, koliko sam i ja skontao, hila životinje oko vas, opa, je to već ovaj novi ili običan stego? Ovo je običan stego, ja mislim, malo je krvav, nisi imao sreće druže, nešto te je napalo. Onda ima nešto slično tom stegu, nisam sad, ne mogu sad tačno ovaj imena da vam izgovaram, nisam se pripremio. Sada sam ustao malo pre, noća se izašao update. Kao što sam rekao, tam novi stego, taj ono neko prase i što je meni isto dosta interesantno, pčele neke su izašle. Znači te pčele, ovaj Giant Bees, ovaj Giant Bees ili ovaj ili ti giant pčele, ogromne neke pčele. Njih sam čekao, nekako mi se to baš svidjelo, ovaj, kako će on izgledati. Opa, vidi divlje kveca. Nemo koji je level. Što je to? Koji si level, druže? 28. Ništa posebno. Ovaj... To mi nekako delo interesantno, pošto sam skontao da možete da ponesete, treba valjda da temujete ovu kraljicu pčela. Kraljicu pčela, znači ono maticu, kako kažu kod nas. I onda valjda možete da pokupite pčelarnik ili tako nešto i možete da odvučete to kući i da gajite pčele da bi dobijali med i tako dalje i tako dalje. To ćemo da uradimo u nekoj sljedećih epizoda. Onda kažem taj to novo prase, već sad ponavljam. Šta je još novo izašlo, ne mogu sad setim. Ima još ovaj, još dve neke životinje su izašle. I ovdje na vulkanu bi to trebalo sad da bude, čak da uzmemo staminu prije nego što priđemo. Ja mislim da je to sve na drugoj strani. Da se s ove strane baš ne vidi ta promjena, ali vidjet ćete sad kad priđemo. Ovaj, tamo bi trebalo da se može sada prizvati neki bosovi. Oko tih bosova su dosta stvari izmenili. Kako sam ja čuo da je sada max level 100, znači do sada je bilo 105, sada je 100 level max. I valjda sa onim bossovima možete da dobijete još onih 5 levela ili tako neka priča sada ide. Proverit ćemo to. Beži od mene, što je ti sad? Opa, stotka. Baš stotka. 100 i to 100 nešto. Ali ne veze, ajde. 104. Ma bežemo mi od tebe, ti si spor za nas. Družek, spor si nam. Mi smo ipak na pteri, a vi argentavi svi ste mnogo spori. Idemo da vidimo, odavde mi već deluje neka promjena. Malo drugačije mi izgleda. Da vidimo, da vidimo, da vidimo okolo, ajde idemo prvo okolo da vidimo da li se nešto vidi okolo, jer tu su rekli kao da će se nešto izmeniti. S ove strane ne vidim ništa. Pa trebala bi neka lava da curi ili tako nešto. Odavde isto ništa. Ajde samo da isključujemo gamu. To, da mi to vidimo lepo. Idemo u krug, u krug, u krug. Pterodon, ja i drug. Ajmo ga, Redwood. U Redwoodu valjda treba da bude pčela. Vidi ovako, okolo nisu baš nešto uradili, ne curi lava nigde. Dobro, ajmo unutra u vulkan da vidimo. Opa, već vidite ovdje od gore metal, tog pre nije bilo. I, wow. Pogledajte kako su to odradili. Znači ono okolo, oni su to bići kao u pećinama nešto, ovo, ono, vamo, tamo. Spustimo niže, znači u suštini više nema toliko metala i svega u, na vulkanu kao što je pre bilo. Znači da vidimo okolo obsidijana. Dobro, ništa. Vidimo okolo obsidijan, metal. A dobro, ima metala, ali ne kao pre. Ne kao pre. Vidi tamo nešto da prizovete. Osove. Ajde idemo onda vama kako su oni to zamislili, pošto ja vidim da je tu stazica, tu ćemo parkirati našu pteru.
Idemo to peške da obiđemo. Nema tu nikakvih životinja. Dobro, da vidimo, ovo je kristal, jeli? Tako je, dobro. Pa, vidi, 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 sasvim lepo su oni to odradili. Sviđa mi se. Neka lava curi ovdje, ovo ono, mhm. Opa, tu znači ispod, znači tu možete preći preko ovoga, dobro. Mislim da sad više ne možete da gradite na vulkanu. Nemam... Pa jedu stvari vidjet ćemo sa stolicom, nemam ništa za gradnju. Ali mislim da... Sa stolicom ćemo vidjeti, tako je, da. Znači ne možete više nigde da gradite na vulkanu. Pre ste mogli, znači mogu vam je neko uzeti ove resurse i tako to, mislim uzeti. Zagraditi. Sada više ne može. Čekaj, da ja uzmem tu stolicu pa da vidimo mi. Da li baš... Ouu. Gdje nestade stolica? Ouu. Ouu. Kako sad preći ovaj deo tu? Aha, znači tu može, izgleda. Nije vruće. A? Nije, ne gorimo. Dobro, dobro. Ajmo preko, znači ovdje možete da šetate. Malo vas peku tabani, ali dobro, sa šta da se radi. Može se to preći. Ouu. Au, ovdje neka lava curi. Plašim se da kad bi tamo došli da bi bilo mrtvih, ali ajde provjerit ćemo to jednom. Provjerit ćemo to jednom. I znači stižete do nekog ulaza u pećinu. Gdje se nešto čudno dešava. Ajde vidimo šta. Šta kaže? Tech terminal. Ajde dobro, ti kaže da je tech terminal, onda je tech terminal. Tech cave, tech cave, tech cave. Gamma, beta, alfa. Aaaa, znači to je, ajde vidimo šta kaže, gamma, blueprint, access, tech, cave, gamma. Gamma, broodmother, crafting requirements, gamma, broodmother trophy, gamma, megapithecus trophy i gamma, dragon trophy. Aha, znači pokupite te gamma, da, to su sad uradili, sada ima tri ovaj levela ovih, kako se zove, bossova. Znači imate gamma, beta i alfa. I znači treba da ubijemo prvo tri najlakša, znači tri gama ovo bossa i onda možete da dobijete te neke trofeje, ovdje ih ubacite i onda onda ovdje dolazi, treba da ubijete tri beta dragon trofi, dobro, alfa raptor, claw, to nije bilo, to znači to će sad puštati. Mislim izbacivati kada ih ubijete. Alfa Carnotaurus Arm, dobro. I Alfa Tyrannosaurus, znači to je Rex, dobro. Znači to je sad novo. Alfa Raptor, Alfa Carno i Alfa Tyrannosaurus, to je Alfa Rex, će sada davati isto neke stvari koje treba da skupljate. I onda dolazi do... To sve, da. I onda dolazi do Alfa... Tech cave ili ti alfa alfa tech cave, da, znači najteža tech pećina. Znači tamo za to vam treba broodmother, alfa naravno, alfa megapithecus, alfa dragon, alfa raptor claw, dobro, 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 alfa megalodon, opa, znači izgleda će biti i alfa megalodon, to do sad nije bilo, alfa ajkule, alfa mososaur, to smo vidjeli. Alfa tusotius, to je, ja mislim, ova lignja, dobro. I alfa licichtis blabber. Opa, to ni nemam pojma trenutno šta je, morat ćemo to još da izguglamo. Znači, tako se ulazi u ovu pećinu. Pa ljudi, mogu vam reći, to neće biti lako. To neće biti lako. Tu ćemo se valjda... dosta pomoći sa tim stvarima, da mogu tu da stavim stolicu negde, ono kao da sednem ispred ove pećine. Ne mogu da sednem ispred ove pećine. Šta je sad? Činilo mi se kao da čujem zvuk. Da, promijenili su neke zvukove, soundtracks neke su promijenili u igrici i tako to. Pa, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Htio sam eto samo da vam pokažem ovaj novi vulkan.
Pa se vidimo dalje kada nađemo one neke nove životinje, kada vidim, kada skontam kako se te imaju, pa ću vam i to pokazati. A do tad budite mi dobri, veseli i debeli, pa se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Ćao ste!